To je pod varijanta Omikrona, a Omikron je one koji smo imali i letos i prethodnije pre toga i to je karakteristika, to što sam već spomenula, znači gastrointestinalne tegobe. Znači povraćanje i prolivi su i dalje vrlo česti, isto kažem kao i letos što je bilo i to se bukvalno od letos do sada znači nije prekidalo, što znači da nije samo kažem to odlika krakena, nego prosto svi tih pod varijanti koje su bilo međuvremenu prisutne. Naravno, visoke temperature uz respiratorne tegobe, znači može i ne mora da bude. Znači, neko ima samo isključivo stomačnih problema, a neko ima kombinaciju.